Neko traži Romkinju za brak, brate. Možda to sam ja, brate. Vlate, veliki miraz, ono sigurno. Da. Da, u stvari, na, u, ciganska, ja. To ti kažem, jesi vidio ciganski spavljeno. Druži, pogotovo i gastarbajteri cigani. Vlate, to je... Dođe teča, brate, kad zalepi, brate. Zalepi stoč. Kuću i auto, brate. Da, bukva na vredu. Pošto oni, brate, čeba, da ono, da on, čeba, samo bacio kao vredu. Da, da, oni su pod ono, znači, radim, znači, radim cele godine da odem na tu svadbu i da im dam sve. Znači, oni su toliko znao, znači, kad je svadba... Ne znam što ste gledali, oni snimak Jay, brate, svadbina, sva, da. To je, brate, buraz, ono lik ne može više od koliko bara da je, da, ne može više, brate. Ne, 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 treba više, znači... Ne vidi se, pošto, samo Ben se vidi, oni su malo viši od njega, ono, da. Pritom Jay, ono, ne može loši i nas, ono, vukao, da, brate, ali pijeno, ono. Ali, nije bitan Jay, bitan je taj lik. Da. Čiji nije ni svadba, brate, nego on platio sve to. Pa da, kum ili čale. Ko je najveći cigana, brate, u Zrenjaninu, brate, brate, brate. Brate, cigani su jako fascinantan narod, brate. U isto vreme... Baš respekt. Znači, ono, ima jako smeš, ono... Generalno su smešni, brate, ono, šta rade i sve to, ali ima ovih baš užasnih cigana. I to najgore, znaš, onako pokušavam stvarno, inače da ne budem rasista, pošto... Ne, ne, nema smisla biti. Ali s ciganima, brate, ne znam šta mislim da radim, brate, što ima ih toliko puno koji su bukvalno jebeni lopovi, razumeš, i ono, generalno jako nevaspitani i sve to. A u isto vremena ću budem kao, ajde jebu mamu, znaš, ono, žive tu s nama, razumeš. A čekaj, jesi živeo ona blizu, jesi imao suživot? Da, evo, na primjer, sad dok radim tu gde radim. To, to. Jedan cigan mi duguje 350 dinara, Tyson i njegov sin, brate, znači... A dobro, to je... Da, to se odmah prosti. Ali, ja sam bio pozvan htjela s kockam, rekao njegov sin, evo, aj pozvaj mi 350, ja ću tebe častiti sa još 500 na tih 350. Ja sam bio pozvan, pa šta, hoću da ugrebem srećku, ili odem u kladionicu, ili da zvrtim rulet, boja dam, brate, lepo ovom, pomognu, kaže nešto priču, zove ima dete, bla, pelene, bla, ajde, ceo ti, naravno mi još nije vratio, ali, znaš, ono, ja sam recimo imao, mislim, na Čuburi sam odrastao u Beogradu, dok to je bila ono Uđerice, kraj pre izgradnje novih zgrada i to. I to su, baš je bilo, da, da, brate, i sve ono zgusno. Nego bilo gomila cigana i ovaj, brate, ono, jebem li ga, zabavno je to bilo. Mislim, kad su mi jednom trešovali svi gajbu na nekoj žurci, ostali su jedini da pomognu cigani, iako se nismo ni znali, brate, nije mi nestalo ništa sa gajbe. A druga stvar, ovde kad sam bio na Klisi u pritvoru je puno cigana, kad pitaš Srbe u odnosu, Belce šta god, u odnosu na njih zbog čega su tu, mnogo su teža dela. Da, to je istina. Imam utisak da ona, ovaj ukrao mobilni, imam utisak da ne bi završio ja, mi u zatvoru da ukrademo mobilni i to. Da, da. Ono, mada možda oni to i više rade, jebi ga, brate. A i treća stvar, što kad sam putovao po zapadu, nas gledaju kod cigane i onda ne mogu ovde se vratim i da mrzim cigane. Da, jeste, da. U stvari, ja nisam toliko putao po zapadu, ali s kontestom imao otprilike takav, ono, neki utisak. Da, ima rang lista za sve. Pa ne svi, ali da. Ali, na primer, germanski svet, to. Da, da. Bio sam dva puta u pritvoru i oba puta sam bio sa cigarom u ćeliji. Oba puta. Ko puno. Ovaj prvi je tuko ženu i sad čeka suđenje, bit će tu ne znam koliko. Ovaj drug nisam ni pitao ništa, neki matori. Mašta spavao. Da, matori spavao, brate. Oni su znali šta da radim. Popio mu. Da, pojao sam mu. Dobili smo da jedemo neke strane. Znaš da dobiš onaj. Dobra je hrana na Klisi. Zlatiborac onaj. Zlatiborac, kiflu i vodu dobiješ. A dobro, ciganu i treba pojesti. Ja mu pojao sve, ja mu sve pojao. Pa treba, ne, to si dobro radio. On bi vjerovatno bio srećan da zna da si ti pojao. A si ti pojao? Ne znam, da, stvarno, da. Da. Ne, mislim, ono, lik je bukvalno spavao, probudio se jedan moment, pio vode iz česme, ono, mogu misliti. I pišo, i lego nas da spava. Vratno tu gleda okolo, vidu. Ja bukvalno pojao sve, bacio pravim sve, pijao, nema, nema, nema. Bakat ti belja, vrat. Bakat ti belja u zatvor. Loše, vrat. Završio tu čisto iz svog izdrgavanja. Da, ono, bukvalno nisam ništa posebno radio, sam pišao na ulici ili koje kao, ne, možeš ti kući, ono, zato što brate, tako ono. Što ste zbog toga pokupili? Da, bukvalno. Da, ono, šta je, da, ja sam zbog toga. A, dobro. Da, ako si gledao, ti su ladno. I mene isto jebate, ladno, da. Ne, stvarno, što najče, da, stvari, da, što je zbog toga se da...
Ništa posebno, ništa, ono, niko nije bio povređen, jako, ništa, samo tako bez veze. Nisam tuko ženu. Definitivno nisam tuko ženu. Jel to sa Marinom bilo? Nisam ništa upao nikad i nisam tuko ženu. Nisam tuko ženu, nisi silao dečka. Tuko sam ženu u emisiji, nisam je tuko, ali to je posebno. Slučaj si udario posle spodnika. Da, ne, ja sam teo da uradim ovo. Teo sam da izmosiram i prošlo mi lako. Znam, što radi lik kad se napije, brate, da mu se lako ima, brate. I nisam se izvinio, treba se izviniti odmah live. A kom tamo, mislim, on me jako privat nervira, brate, zato što da, on je privatno me bukvalno riba, ono, izađe mi vata me za kurac da god me vidi, jako me to nervira. Bukvalno, tu sam prvi put osjetio šta znači, ono kao, znaš, ono kad da, niko znači, vata ribe, da, da, e, to je to. Kad se obrne, kad se obrne igrica. Osjeća se kao... Bednik. Drolja, kao, da. Ne, užasan je osjećaj, samo želiš da prestane. Da.